Sve je u redu, ne brinite. Došao sam ženu povest kući. Voli radi, tako i smo svi u obitelji. Lidija, jesi dobro? Dinko je bio u pronozu. Polako, neš me upoznaš s kolegicom. Znam ja dobro ko ste vi. Naravski da znaš, kako ne bi znala. Mene zanima s kim ja imam čast. Ola ti je nepristojna prijateljica. Normalno kad zna s kim ima posla. I slika pa da ne vidi. Lipo se razgovaraš pred njom. Sad dosta sranja, idemo kući. Rekla sam ti da ne ide. Vidi, ja saslušam. A slušaj ti mene, Dinko. To se meni poeti ranije. Ovo je moj život i radit ću šta god ja hoću. Urađe bi crkla nego jedan dan ovisila o tebi. Jesi se ozubila? Ma nemojte, Dinko, da se ja ozubim. I kaže nam šta vas ide. Prosti, ko si ti uopće da se ti meni obraćaš? Ja sam Lidijina prijateljica. Ma blago si ga i tebi i njoj. I koliko shvaćam, Lidija hoće da odete, odavde te pustite na miru. Briga mene šta ona hoće, ko ona da meni naređuje? I opet te pitan, ko si ti da razgovaraš sa mnom? Ali je zato mene briga šta Lidija želi. Mene je briga. I zato ću vas sa dužnim poštovanjem zamoliti da što prije odete odavde. Kao što vidite, gospodine gradonačelniče, dobro znam pravila protokola. Idite odavde, inače ću morati pozvati zaštitare. A ne bi vam se baš svidilo da cijeli grad priča o tome kako zlostavljate suprugu na radnom mistu. Zapamtit ćeš ti još mene kućko jedna.